Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Srbija realno i ove nedelje istražujemo kako se živi u gradovima i opštinama u Srbiji posle 100 dana vlasti. Večera ćemo vam predstaviti dve opštine, to je opština Stara Pazova i beogradska opština Rakovica. Moji gosti su gospodin Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče. I gospodin Milosav Miličković, predsednik beogradske opštine Rakovica. Dobroveče i vama i dobro mi došli. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Evo ja predlažem na početku da pogledamo, mi smo bili kod vas u Rakovici pre par dana i da pogledamo kako to izgleda posle 100 dana vlasti. Slažete? Naravno, izvolite. Novi predsednik opštine Rakovica bez minuta zakašnjenja došao je na svoje radno mesto raspoložen kao i svakog dana, iako ga čekaju brojne obaveze. Pre nego što je ušao u kabinet, poželao je dobro jutro svim zaposlenima, počev od službenika na infopultu do radnika obezbeđenja. Danas je retkost videti zaposlene koji su zadovoljni uslovima rada. Da takvi zaista postoje, uverili smo se u opštini Rakovica. Rešili smo da vidimo gde možemo određene uštede da ostvarimo i mogu vam reći da na mesečnom nivou one su veće od 1.200.000 samo po osnovu troškova od mobilnih telefona, racionalnog korišćenja službenih automobila, racionalizacija koje smo sproveli u javnim preduzećima. Milosav Miličković svakog dana strpljivo sasluša građane koji dolaze da mu traže pomoć. Uglavnom, kako kaže, pitaju za posao. Opština nije biro za zapošljavanje, zavod za zapošljavanje, kako se već zove, već je opština mesto gde se odgovorno vrši vlast i onaj ko jeste sada u opštini, on mora da bude svestan da treba da se žrtvuje za interese građana, a ne da ima privilegije. Dobar dan. U opštini Rakovica u toku je rad na dva velika projekta. Rakovica na obilaznici i izgradnja sportsko-rekreativnog kompleksa na gradskom jezeru u Resniku. U novootvorenoj kancelariji za lokalni ekonomski razvoj radi se punom parom da bi se ova dva značajna projekta što pre završila. Takođe, planiran je dolazak novih investitora. Lidl je već izrazio potrebu za investiranjem i otvaranjem megamarketa gde ćemo suzbiti mogućnost da neka od firmi kao što je Maxi na primer ili Deleze ili ne znam ko ima privilegiju i monopol na tržištu. Kompanija Lili je takođe kod nas već i razgovaramo, već smo zaposlili tu 130 i otvorili 130 novih radnih mesta, do nove godine očekujemo još 80 da otvorimo. Deleze je otvorio takođe jedan megamarket na Mirakovcu 2 i tu smo zaposlili 30 novih ljudi. Na kraju radnog dana popili smo kafu sa predsednikom Miličkovićem, a on nam je to prilikom rekao da je i sam počeo svoj radni vek u rakovačkom preduzeću Rekord. I zato, ko bi bolje od njega u ovom trenutku razumeo probleme građana Rakovice. Zanimljiv razvojni put, prosto od žuljeva, kažete, teški fizički postoje do predsednika opštine, da vam je tada neko rekao da ćete... Ja sam gurao kolicu i tako počeo svoj radni vek. Ali tada da vam je neko rekao da ćete biti predsednik opštine, šta biste mu vi rekli? Nisam tada razmišljao, ali razmišljam samo kako da ne budem više na teret svoje porodici, već da nešto radim za sebe. Videli smo novo lice Rakovice i kako se uz dosta rada i dobre volje mogu učiniti čuda. Novi predsednik ima viziju i unapred razrađen plan. Tako da slogan iz kampanje koji je glasio Pokrenimo Rakovicu, upravo ovih dana počinje i da se materializuje. Evo, meni je zanimljivo, znate šta su mi rekli i kolege i prijatelji kad su pogledali ovaj prilog, kažu, možemo mi da odemo da se preselimo u Rakovicu, dopalo im se kako to izgleda, ja kažem, mi ništa nismo ulepšavali, to je prosto tako. Slažete sa mnom i kako je to posle 100 dana vlasti, evo i vi iz prve ruke da nam kažete? Pa drago mi je da neko ko nije subjektivan tako nešto misli i evo, pozivam ih neka dođe u Rakovicu, bit će nam dragi gosti i mogu da se presele sa svojim porodicama. Evo, i šta je to što ste vi uradili kada ste stupili na mesto predsednika opštine i kako se zapravo živi sada, je li bolje? Ja mislim da je bolje, bar za jednu nijansu posle 100 dana vlasti, ali nadam se da će to građani bolje da ocene. U nekoj anketi ili istraživanju, u svakodnevnom razgovoru sa građanima, oni kažu da jeste bolje. Ako ne u ekonomskom smislu, onda bar taj pristup zaposlenih i opštine prema građanima kažu da jeste bolje i meni je to drago. Osim toga, čim smo došli na funkcije koje smo preuzeli pre 100 dana, znali smo da je to ozbiljan i odgovoran posao koji nas čeka. Tim ljudi koji smo već pripremili takođe je spremno dočekao novi posao i nove zadatke. Bili smo
sigurni da je stanje nešto bolje nego što smo zatekli i po pitanju budžeta i po pitanju radne discipline i ostalog. To smo doterali onako, još nije to baš najbolje, ali rekli mnogo bi je bolje nego što je bilo. Rekli bi da je bilo dosta opuštenosti među zaposlenima. Da, dobro, to je posljedica. Mislio sam da, dakle, zaposleni su dolazili na posao od 8, inače opština radi od 8 do 4, od 8 do 16 sati, dolazilo se na posao u 10, 11, 12, odlazilo se kad je ko hteo i tako dalje. To mi se nije dopalo i naravno sproveli smo mere koje su onemogućile takvu pojavu, jer zaposleni u opštine, ne samo Rakovici, nego i svim drugim opštinama i lokalnim samoupravama, smatram da imaju privilegije da rade. Rade, dakle, za dobre plate, rade za redovne plate, a plaćaju i građani. Ako je to tako, a jeste, onda moraju da budu na usluzi građanima bar tih 8 sati koliko je radno vreme. Ko to ne može, neka ide da traži drugi posao. Evo i sad u prilogu videli smo kad ste vi ušli, prosto svi su bili nasmejani. Znači nisu vas gledali ovako dolazi novi predsednik, kakav će biti sada, nego oni su baš zadovoljni vama. To da ste snimili možda prvih 30 dana, možda ne bi bilo tako. Bilo je tu i raznih komentara, evo došao neki predsednik novi koji nas tera da radimo, moramo da dođemo na vreme na posao i tako dalje. Ali sve u svemu to je sada dobro i to ide. Mislim da su i građani zadovoljni, šalteri rade, sve službe rade kako treba. Bilo je tu dosta prostora za uštede odmah ovih 100 dana, dakle od visokih računa za mobilne telefone preko nenamenskog korišćenja službenih automobila, preko raznih ugovora o delu i kako ja zovem nedelu i tako dalje. Sve smo to doveli u red. Uštede su nakon ovih 100 dana preko 5 miliona dinara samo u osnovnom budžetu. Dakle, mislim da idemo dobrim putem, ovako treba da nastavimo. Građani će to najbolje oceniti u svakodnevnom razgovoru sa građanima, a primam građane svakoga dana bez zakazivanja, osjećam da su građani veoma zadovoljni uslugama i odnosom opštine prema njima. Naravno, nisu zadovoljni načinom kako žive i kvalitetom svog življenja zato što je teška ekonomska situacija. Da, inače, ali u toku emisije ćemo pričati i o tom segmentu. Svakako i o tome, da. Evo, ja predlažem i da pogledamo sada kako je to u Staroj Pazovi posle 100 dana vlasti. Moj kolega Duško Šebinac je bio kod vas i da pogledamo prilog. U opštini Stara Pazova od presudne važnosti je bilo da Direkcija za izgradnju počne da vraća veliki dug i za sada to ide dobrom putanjom. U prva tri meseca vraćeno je oko 250 miliona dinara iz opštinskog budžeta. Pogotovo sam veoma iznenađen da je jako bilo zapostavljeno finansiranje škola osnovnih pa i srednjih i predškolskih ustanova. Zaista sve sam mogao da očekujem, ali pošto smo proglašeni da smo jedna od najrazvijenijih opština i najboljih opština u Srbiji, ali takav odnos prema tim ustanova kao što osnovne škole, preškolske ustanove i srednje škole nisam očekivao. Bolna tačka u Staroj Pazovi su i bazeni, čija izgradnja je iznosila 3,5 miliona evra, a po završetku kupališne sezone dočekalo da je 35 oštećenja i pukotina. Istovremeno izgradnja raskrsnice u centru Stare Pazove koštala je više od milion evra. Postoji osnovana sumnja da je tu bilo elemenata korupcije. Mi ćemo prikupiti te podatke i dostaviti u policiju ili u tužilaštvo, ne znam već. Pošto očekujemo rekonstrukciju sudova, znači sada već to ovih dana treba 15. oktobra, mislim da je rok kada treba radna grupa, da i očekujemo vraćanje suda u Staru Pazovu, osnovnog suda, tako da tada ćemo imati tužilaštvo u Pazovi pa ćemo se obratiti. Pored završetka radova, renoviranje, izgradnje, nova opštinska vlast nije zanemarila ni socijalnu politiku kojoj se posvećuje posebna pažnja. U tom cilju smo obezbedili i potpisali ugovor sa rudnikom Kostolac za 1200 tona uglja, gde ćemo 600 porodica snabdjeti sa po 2 tone uglja, kažem socijalno najugroženijih. Inače, do kraja sljedeće godine nova opštinska vlast će raditi na rekonstrukciji putne mreže Stari Banovci, Stara Pazova, Nova Pazova sa po 3 kružna toka. U istočnoj industrijskoj zoni su predviđene 4 kolovozne trake sa odgovarajućom signalizacijom, a sa Putevima Srbije oko izgradnje petlje Nova Pazova u toku su pregovori. Vi ste također to zatekli tako manjak u gradskoj kasi. I šta je ono što ste vi evo do sada za ovih 100 dana uradili
i s kakvim problemima ste se susreli, jer nasledili ste dosta problema, koliko znam. Pa jeste, ošte kao što je situacija u maltene u svim opštinama u Srbiji, tako je bila i u Staroj Pazovi. Dolaskom na vlast videli smo kako je to sve onako trošeno bez domaćinskog ponašanja i tako dalje. I prosto rekao sam i na konferenciji štampu i ostane pri tom, mislim, to je prosto jedan ogroman dug koji smo zatekli negde čak od visine od 10 miliona evra, tako da 5 miliona evra je negde u kreditima, a ovo ostalo je neplaćene obaveze koje je opština prema izvođačima, investitorima, prema izvođačima i prema i svoje neke redovne obaveze koje se finansira iz budžeta. Kad smo videli šta je moglo se radi, nego kao što je i kolega u Rakovici, da pokušamo da štedimo, da krenemo da smanjimo to što je nepotrebno, da te troškove smanjimo koji nisu potrebni. Naime, veliki broj je ugovora u delu, naravno, to je ošte bio princip izgleda Demokratske stranke da finansira svoje članove na taj način, da pravite sa njima te ugovore u delu i prosto ih tako plaćaju. Mogu da kažem da ipak iz svega ovog vidimo izlaz i da ja sa svojim saradnicima zaista ozbiljno idemo ka tom izlazu iz te krize. Krediti ostaju, servisiramo redovno. Pa šta kažem, kad je kredit jedan poslednji od 1 milion evra zaključen sa jako nepovoljnim uslovima kod komercijalnih banaka, zaključen 26. maja, znamo da su izbori završeni 6. maja. Tada se već videlo, Napredna stranka je pobedila u Staroj Pazovi i tada se već videlo da Demokratska stranka neće ostati na vlasti i onda su rukovodstvo opštine brže bolje zaključilo taj novi ugovor o kreditu da bi neke svoje obaveze izmirili ili neke svoje obaveze onih koji su izvodili radove prema njima izmirila. Da, zato što je verovatno lokalne samouprave inače su dobijale prethodne 4 godine značajan novac, dakle u budžetu se svelo dosta novca. Gde taj novac odlazi? Jeste, upravo se to i pitamo i pokušamo. Gde je novac? Pokušamo da ispitamo, to je zaista teško, mi smo određene stvari rekli u javnosti i govorim stalno da zaista recimo poput kupovine zemlje za izgradnju bazena neposrednom pogodbom od 900.000 evra, 2 hektara poljoprivrednog zemljišta koje je posle pretvoreno u građevinsko. To je promašena investicija. Pa veliki su problemi s tim bazenom, to je zaista sada problem, on nije dobro, znači u toj predizbornoj kampanji s obzirom da je se žurila se što pre pusti u rad i tako dalje, veoma loše, nekvalitetno je urađen, sada je popucao tamo na nekih 35 mesta i sada je ošte pitanje šta će se desiti. Mada je još u garantnom roku, ali sada tu, pošto to je vjerojatno bio i princip Demokratske stranke, onaj ko je dobio posao, pa on ima podizvođača, pa podizvođač ima svog podizvođača, onda je jako teško tome svemu ući u trag. To je bio sistem neki kako su oni radili, pretpostavljam od vrha svoje stranke, odnosno bar od pokrajinske vlade pa do lokalne vlasti. Mada Pazova je jedna velika, zaista razvijena opština, veliki broj privrednika, ima načina, ima mogućnosti. Moram da kažem da smo mi veliki broj obaveza već platili, regulisali, vratili. Ako recimo uzmem obzir da nisu plaćana 2 zime grejanja budžetskim korisnicama, odnosno osnovnim školama, srednjim školama, predškolskim ustanovama, da smo tu zatekli dug od 60 miliona dinara. I da smo evo ovih dana uspjeli da ga potpuno saniramo, odnosno da potpuno sve to platimo i da uđemo sada u novu grejnu sezonu, da redovno izmirujemo svoje obaveze. Dakle, vladalo jedno opšte rasulo. Pa jeste, ako kažem da smo mi preko 250 miliona dinara vratili razno raznih obaveza u ovom periodu od sada već skoro 4 meseca, onda mislim da je realno očekivati da tamo nekim prvim prolećnim danima kada počne građanska sezona možemo ozbiljno da krenemo u nove investicije. Evo, iako ste i vi također nasledili od bivše vlasti, da kažem tako, probleme, vi ste tamo u koaliciji sa Demokratskom strankom, to je jako zanimljivo i vi savršeno funkcionišete. Pa lokalni nivo, mi se uglavnom svi poznajemo, tu nema neke visoke politike. Funkcionišemo, tim ljudi u koje ja verujem uglavnom nose sve te aktivnosti koje su važnije za građane i nema uticaja i nema mogućnosti uticaja, bilo kakvih uticaja negativnih, verujte. Jer to je takav tim stručnjaka koje smo oformili još pre izbora. Stručnost iznad svega, bez obzira koje stranci ko pripada. Ne možete, danas improvizacija ne može da prođe. Dakle, ili znate da radite ili ne znate. Šta je problem u Rakovici, za razliku od kolege
iz Pazove. Problem je nadležnost gradskih opština u Beogradu. Znači, nemamo nadležnosti. Razumete, imamo mi mnogo mogućnosti, mnogo potreba, ali nemamo nadležnost. Nadležnost u oblasti imovine, nadležnost u oblasti urbanizma, razvojni mogućnosti su nam ograničene. Dakle, to je najveći problem. A budžet katastrofalno mali. Dakle, opštine, usuđujem se to da kažem, u gradu Beogradu su svedene na nivo mesnih zajednica u drugim opštinama, zvaničnim opštinama. Na kraju krajeva opštine u Beogradu i nemaju status lokalne samouprave. Dakle, obesmislili su opštine u Beogradu i dakle gradske opštine, i ja mislim da to pod hitno mora da se menja, i već smo pokrenuli postupak promene statuta grada Beograda, da se vrate nadležnosti gradskim opštinama u oblasti imovine, u oblasti urbanizma i u oblasti razvoja, upravljanja sa javnim preduzećima i upravljanjem svim onim što se nalazi, svim institucijama državnim koje se nalaze na teritoriji gradskih opština. Očekujemo da ćemo imati razumevanje od grada Beograda, ako ne, tražit ćemo pomoć ministarstva pravde i lokalne samouprave. I samim tim kad se to reši, budžet će pretpostavljam biti onda tako veći. Tako je, budžet, evo ja sad slušam kolegu, budžet, oni su vratili već 250 miliona, kako sam razumeo. Znate koliko, to je pola našeg budžeta u Rakovici. Pola godišnjeg budžeta u Rakovici. Možete onda zamisliti kako malim sredstvima raspolažemo, a potrebe građana su iste verovatno kao i kod kolege, odnosno u drugim opštinama. A onda kad se vidi gde je sve trošeno u prethodnom periodu... Onda dolazimo i do toga da, recimo, juče sam imao baš jednu analizu stanja budžeta, jer kad nam dolazi prvi, onda imamo problem sa platama, sa isplatom plata. Zvao sam iz odeljenja za budžet i finansije da vidimo kako mi to stojimo, punjenjem budžeta, pošto iz poreza na imovinu, iz poreza na dohodak se uglavnom puni naš budžet. Pogledali smo, kaže, preko 70% plaćeno, to je dobro. Izvršenje gradskog budžeta, okvira gradskog budžeta našeg opštinskog je 96%. To je ogroman procenat. Ja kažem, onda gde su pare? I došli smo do toga da su u stvari pare koje su ranije stizali u naš budžet, dale avansno. Taj avans do dana današnjega nije pokriven. To je preko 17 miliona. To su ogromne pare za nas, kao, kažem, za opštinu. Preko 17 miliona dinara. Nije opravdano avansom. Kolega je takođe rekao jednu pojavu, može se reći, a to je zaduživanje kod komercijalnih banaka pod najnepovoljnijim uslovima. Kredit smo u Rakovici zadužili se u maju mesecu takođe, pred izbore. I to 1.250.000 evra, odnosno 125 miliona dinara. Sad je pitanje koje će to sve... Sada mi već vraćamo to, delo vraćamo, a kredit je otišao, ne bih sada o tome, dakle, otišao po meni u nenamensko trošenje. Vi ste svakako rekli da ćete ispitati rad javnih preduzeća. Da li je pokrenuto nešto u tom smeru i do kakvih ste došli informacija tu? U javnim preduzećima već smo za ovih 100 dana pokrenuli dosta aktivnosti. Mislim da su oni sada, imamo dva javna preduzeća, poslovni centar i sportski centar u Rakovici. Mislim da ova dva preduzeća već sada stoje mnogo bolje nego što su stajala u smislu dohodovnosti. Oni moraju da znaju da javna preduzeća čiji osnivač opština, ukoliko osnovnu funkciju ne ispuni, a to je da bar zaradi za svoje zaposlene bez akumulacije dohotka, onda postavlja se pitanje opravdanosti postojanja takvih javnih preduzeća. I ja sam to nedvosmisleno rekao direktorima i upravnim odborima ovih preduzeća. Ukoliko oni ne mogu da posluju tako da makar pokriju svoje plate, plate zaposlenih, onda neka razmisle šta treba da rade. I tu smo već našli mnogo mogućnosti za popravku finansijskog stanja i danas već mnogo bolje funkcionišu nego što su funkcionisali. Kako je vaša saradnja sa direktorima javnih preduzeća u Staroj Pazovi? Da li ste vi vršili ispitivanje i kako je situacija? Pa jeste. Situacija je svuda otprilike slična, zaista, mislim, gotovo u celoj Srbiji, da je veoma slična situacija. Mi imamo
5 javnih preduzeća, isto toliko ustanova i zaista opština je glomazna i velika, ali ono što sam primetio, govorio sam to i u predvoljnoj kampanji, veliki broj zaposlenih u tim javnim preduzećima. Naše komunalno javno preduzeće za čistoća koje održava sva mesta opštine i tako dalje, ima 210 zaposlenih. I to pretpostavljamo znači administraciju, uglavnom. Pa, uglavnom, to jeste problem. Bilo bi to sve, da, ima posla za te ljude, ali pošto njih uglavnom rade u administraciji, uglavnom su zapošljavani po stranačkoj pripadnosti, što je bio prosto evidentno u svim opštinama u Srbiji. Onda, eto, dođemo jednu situaciju da veliki broj njih ne radi tamo, da opet dođe kad dođe vreme za plate, opet i slična situacija kao u Rakovici, ne mogu sami sebi da stvore taj dohodak za plate, da podele, tako da onda traže pomoć budžeta i pomoć opštine, pa i tu smo u jednom začaranom krugu. Mi smo počeli na tom pitanju da radimo, zaista da se smanjuje broj zaposlenih. Prvo bilo smene direktora, prvo to da vas pitam, pošto kažu, mnogim gradovima se dalje osjeća kao da se ništa zapravo nije ni promenilo, zato što su direktori javnih preduzeća i dalje ostali isti. Ne, mi smo promenili sve direktore javnih preduzeća, znači za sada, ali to je bio isto tako proces da se zamene direktori. Naravno da smo morali to da uradimo, jer direktori su bili svi, gotovo svi članovi Demokratske stranke ili koalicijnog partnera iz prošle vlasti, ali polako dođemo to u red, kažem, prvo bez posla su ostali oni koji su bili pod ovim ugovorima, koji su obično nisu ni pojavljivali na svojim radnim mestima, koji su jednostavno imali te ugovore i primali plate, a nisu ni dolazili. To je bio prvi korak gde smo sad već smanjili evidentno, pa mogu da kažem, skoro za 10% u nekim javnim preduzećima, pa čak i opštinskoj upravi. Tako da teško je ljude ostavljati bez posla u ovoj teškoj situaciji i onda to ispada kao da je to neki revanšizam, ali zaista ima onih koji zaista... Da, to sam da vas pitam, jeste navukli veći gnev ljudi tamo zato što su nasledili prosto problem? Da, nismo. Navlačimo gnev samo onih koji znaju i kako su došli i zašto su tu došli, ali građani ipak to pozdravljaju u suštini, jer oni plaćaju te ljude. Vi ste samo nasledili problem, ništa drugo. Pa jeste, da. Evo, baš sam to htjela da vas pitam, vi se nalazite trenutno u jako neprijatnoj situaciji, dakle, penzionerima nije isplaćen obećan novac, dakle novac im je obećala bivša vlast, sada je to došlo da vama, da vi morate to njima da isplatite, vi to ne možete, o čemu se tu zapravo radi i šta će biti? Pa to je bio jedan trik u stvari prethodne vlasti. Mislim da u vreme kampanje, da su oni u određenim momentima bili svesni da gube vlast, prosto kako se ta istraživanja sva govorila, i onda u toj situaciji oni se doneli na brzinu, zakazali jednu skupštinu, sednicu skupštine opštine i pred same izbore, gotovo 4-5 dana ili 7 dana pred izbore, doneli odluku da će penzioneri, oni sa najnižim primanjima, dobiti po 12.000 dinara u narednim mesecima, odnosno posle izbora i tako. Međutim, to je zaista veliki novac i mi kada smo zatekli ovakvu situaciju kako jesmo, nismo hteli tu odluku da poništimo, nego smo samo odlučili da pomerimo to za narednu godinu i da planiramo budžetom naredne godine. Radili smo rebalans budžeta, nismo planirali. Budžet se nije dovoljno ni punio, budžet je bio predimenzioniran, nije bio realno planiran. To su opet sistemi da bi se bolje zadužilo, da bi više moglo se zaduži i tako. I u toj situaciji, kažem, mi smo odlučili da to ostavimo sledeće godine. Mada smo... Penzioneri će dobiti taj novac, to je bitno, kažemo, dobiti, 12.000 tako pomoći. Da, u sledećoj godini. Mada smo se mi odlučili za jedan korak zaista da pomognemo, pošto svesni smo svi da se jako teško živi danas u Srbiji. Mi smo odlučili da sada početkom zime pomognemo u nabavljanju ogreva za najviše siromašnije porodice. Da, kao i u opštini Rakovica. Potpisali smo ugovor u Kostolcu sa kopovima Kostolaca, gde smo naručili 1200 tona uglja i pravi sređujemo te spiskove da će 600 porodica najsiromašnijih dobiti po 2 tone uglja u toku sada novembra meseca do 1. decembra. Isto tako planiramo, pošto jedan bitan moment, da kažem, u svemu tome je ta socijalna pitanja i program za zaista socijalno siromašne te porodice, napravili smo jedan plan da ćemo u toku zime podeliti određeni broj paketa sa hranom, opet kažem, najsiromašnijim zaista, to je jako važno voditi računa o tome, i podelit ćemo pakete sa higijenom ličnom i za domaćinstvo, ono koje je potrebno, zaista tim ljudima koji teško žive. Evo, ja logično sve stvari sad da vas pitam i za javne nabavke, prosto da li ste vršili tu neke istraživanja kako su zapravo sprovođene? Državni revizor je bio, on je dao svoj nalaz.
nalaz je otišao nadležnim organima, tako da očekujemo da vidimo šta se tu dešava. Ali malo pre sam vam, kad sam govorio o budžetu i stanju, rekao da ono što sam ja primetio kao inženjer, to je da je mnogo visok procenat avansa u odnosu na tendersku cenu i tako dalje. Dakle, ako neko 80 i 75% plati avansa, tu nešto nije u redu. Da vam kažem sada, mi smo raspisali dva tendera. Jedan je koji reguliše i definiše popravku krova, inače prokišnjava nam krov na zgrade, opštinske zgrade, a drugi je sanacija grejanja toplovodnog sistema i mogu vam reći da avans je nula posto. Po izvršenom poslu platit ćemo i to je to. Mi smo prošli baš kroz Rakovicu i zaista sablasno izgledaju ona preduzeća koja su nekad bila stvarno jaka. Sada je tu samo katanac i razbijeni prozori, pa i preduzeće Rekord u kojem ste vi počeli zapravo svoj radni vek. Da li ste krenulo sa preispitivanjem privatizacije, da li ste podneli zahtev i da li će neko preduzeće ponovo zasijati kao... Pa mi smo podneli, znači podneli smo zahtev za preispitivanje svih privatizacija. U Rakovicu je nekada bila u onoj velikoj Jugoslaviji, SFRJ, bila je vodeći industrijski gigant i tako dalje. 25.000 zaposlenih je bilo svakoga dana u tri smene i tako dalje. Od 2000. godine privatizacija je napravila haos u Rakovici, mogu da kažem. Dakle, sada 800 radnika radi u industriji motora i to se, koja je inače u restrukturiranju. I od takve jedne Rakovice nema ništa. Sablasno izgledaju fabrike, to ste mogli da vidite ako ste snimili, to je zaista tužno. Evo sada Italijani su zakupili prostor u Rekordu da snimaju film o takvim nekim događanjima, verujte. Dobro, nešto možeš da poslušati. Da, ali cene starog vožđa iz fabrike Rekord, koju ste pomenuli malo pre, cena, dakle, mašina koje su prodate u staro gvožđe je veći iznos, predstavlja veći iznos novca nego iznos novca za koje je fabrika kupljena. Onda sam vam sve rekao. Dakle, ovo su moje sumnje. Da li je to tačno ili ne, utvrdit će nadležni organi. Ali ono što je nama ostalo je da je 25.000 radnika ostalo bez posla. Rakovica danas je nezaposlena i naš glavni sada cilj kao lokalne samouprave, jeste da obezbedimo nova radna mesta. Ne da kukamo, jeste, to je analiza, to je tačno, neka nadležni organi rade svoj posao, kako se došlo do toga, a na nama jeste da zasučemo rukave i da sve svoje znanje iskoristimo da obezbedimo nova radna mesta. I već na tome radimo. Evo, to ponosno mogu da kažem. Otvorili smo, kompanija Lili je došla u Rakovicu, otvoren je salon automobila, 30 ljudi je tu novih zaposleno. Ja sam molio direktora kompanije da to budu uglavnom iz Rakovice i on je se saglasio, tako da evo, zahvaljujem se i ovom prilikom vlasniku kompanije Lili. Oni su kupili deo 21. maja dve fabrike. Dogovorili smo se da ako je ikako moguće zadrže proces proizvodnje i da do kraja godine, do kraja ove godine, do kraja decembra meseca zaposlimo još 80 ljudi. Otvorili smo megamarket, Deleze je otvorio na Miljakovcu 2. Tu smo takođe 37 ljudi zaposlili, toga 20 iz Rakovice, pošto su oni doveli nešto svojih obučenih već ljudi. Kompanija Lili, je li tako? Kompanija Lili, nju sam već napomenuo. A ima mnogo investitora još koliko koji se interesuju. Možda je Lidl najinteresantnije da vašim gledalcima pomenem. Oni čak imaju želju i lokaciju su našli, donili su nam projekat i tako dalje. Međutim, šta je problem? Problem u opštini Rakovica je nepostojanje planske dokumentacije za bilo šta. Danas ako imate investitora, a mi svi kažemo trebaju nam novi investitori, trebaju nam nove investicije, primajući takve investitore, recimo Lidl, kaže hoćemo da kompaniju širim, hoćemo da dovedemo kompaniju na vašu površinu, na vaš prostor opštine, ja ne mogu ništa da im ponudim. Znate, svaka ozbiljna država prvo kaže da li može da dobije građevinsku dozvolu. Ja kažem ne mogu da vam ponudim ništa zato što nema planske dokumentacije. Dakle, plan detaljne regulacije ne postoji. Ja sam zbog toga pokrenuo dva
plana koje su ključne za rešavanje potreba zaposlenosti, odnosno nezaposlenosti Rakovčana, mojih sugrađana. A to je jedan projekat koji definiše i reguliše protok i prolaz koridora 10, odnosno obilaznice Bubanj Potok Dobanovci. To je čuveni projekt Rakovica na obilaznici. Rakovica na obilaznici, tako je. I imali smo kontakt sa predstavnicima grada, podržali su tu našu ideju. Koliko će brzo to biti, vidjet ćemo. Ja sam molio da, da taj posao oko planskih dokumenata završimo do marta meseca, kako bismo mogli već da projekat damo investitorima, to je s jedne strane. I s druge strane imamo jedan veliki projekat koji se odnosi na razvoj turizma u našoj opštini. Mislimo da je, to jeste perspektiva za Rakovicu, a paralelno sa tim projektima koje smo, odnosno planovima, izmene planova detaljnih regulacija, u opštini smo na posljednjoj sednici pre 20 dana doneli odluku da formiramo kancelariju za lokalni ekonomski razvoj. Da, o tome sam htjela posebno da pričamo, to je jako zanimljivo, ali samo pre toga da kažemo, Rakovica na obilaznici, ovaj projekat u naredne 4 godine, ali tako planirate da zaposlite 1000 ljudi kroz taj projekat? Tako je, tako je. To je ono što je bitno. Mislimo da duž celog našeg koridora koji prolazi kroz Rakovicu, od 200 do 500 metara promenimo namenu tog zemljišta kroz promenu plana detaljne regulacije, tako da ponudimo postojećim, a juče sam imao razgovor sa privrednicima sa Rakovice, koji su opstali u ovim teškim vremenima, i ja sam im zahvalan zbog toga, i zapošljavaju veliki broj ljudi, da im pomogne opština da se razvijaju dalje i da nove investitore, pre svega tu mislim na mala i srednja preduzeća, dovedemo i da jednostavno se borimo za njih. Zato nam je i ova kancelarija koja će marketinški da prati promene naših planova, ideja, da im plasira i tako dalje, da blagovremeno i na vreme intervenišemo, tako da Rakovica i da se ova priča ne završi samo na priči, nego da nešto zaista uradimo. Naravno, smo se uverili da se radi. Zbog toga smo veoma, da, ali zbog toga smo, mi hoćemo više, ambiciozni smo i hoćemo više, i zbog toga smo ponekad i nervozni, zašto sporo. E, zbog toga smo ljuti na grad, zašto dajte nam odrešene ruke, pa ili znamo da radimo ili ne znamo. Tako je. Posebno ćemo o tom drugom projektu i o kancelariji posle reklama. Ratan dizajn, za dom po vašoj meri. Nameštaj od ratana i punog trešnjinog drveta. Kvalitet, udobnost. Jednostavan, glamurozan. Topli dom, poslovni ambijent. Hoteli, restorani. Ambiental Ratan dizajn. 20 godina poverenja, udobnosti i prirode. Nova generacija bioskopa. 3 sale. Savršena projekcija. Digitalni surround zvuk, luksuzne fotelje, klima uređaj, vrhunski enterijer, Roda Cineplex. Promenite ugao gledanja. Svetskih čuda. 6 je kontinenata. 5 je olimpijskih krugova. 4 su strane sveta. 3 su dimenzije. 2 su pola. Samo je jedan Radio Fokus. Uspeti može svako. Lepota, snaga, zdravlje. Sve to vas čeka u Sportskoj akademiji Kočević. Najopremljenija teretana, stručni saveti, profesionalni treneri, spa centar, Les Mills programi. Na 3 lokacije, Zemun, Hala Pionir i Banjica.
Postanite naš član i uverite se u naše kvalitete. Čekamo vas, vaša Akademija Kočević. Gospodine Radinoviću, da vas pitam isto za privatizacije, ovo pitanje koje sam postavila gospodinu Miličkoviću, šta radi u Staroj Pazovi, odnosno šta ne radi od fabrika? I rekli ste prošli put kad ste gostovali da se dosta ljudi zaposlili u javnom sektoru, a u fabrikama uopšte nije bilo zapošljavanja za prethodnih 4 godine. Pa jeste, pa prosto situacija je preslikana, kao i svim sredinama, to je naravno. Živimo se u istoj državi, ali... Radi neko preduzeće, se kaže, ovo radi. Radi. Pazova ima dosta privatnih preduzeća, zaista je po tome poznata bila i ranijih godina i sada. Pazova ima velike tri industrijske zone, zaista. To ima zaista uspešnih firmi koje su tu. Ima i stranih kompanija poput Milšpeda, Mercedesa, Mana, Milbauera i tako dalje. Zaista ima tu ljudi gde da su zaposleni da rade i da to dobro funkcioniše. Međutim, privatizacija je bila katastrofalna kao i svuda. Imali smo fabriku Lifan koja je potpuno upropašćena, ali u jednu ruku ipak je sreća što je došao Gorenje, je došlo, kupilo deo fabrike, tako da opet su se ljudi tu uposlili i Gorenje planira, sada smo ako već daleko podmakli u tim razgovorima, pregovorima, izgradnju još jedne fabrike u Staroj Pazovi iz razloga što svoju fabriku iz Slovačke sele u Srbiju. Mislim da deo u Valjevo, deo u Staru Pazu, odnosno sva proizvodnja bojlera će biti u Staroj Pazovi. Isto tako imamo razgovore još sa nekim stranim kompanijama. Mislim da je značajno pojaviti austrijsku kompaniju IMAX, koja je 55 hektara zemljišta kupila, naime, u ovoj četvrtoj budućoj industrijskoj zoni, ali su to oni kupili pre jedno 4 godine i uložili negde oko 12 miliona evra i onda je to tako stajalo. Čime se bave oni? Oni se bave izgradnjom nekretnina. U planu imaju, planovi su da grade jedan veliki outlet centar poput Pandorfa ispred Beča i logističke centre gde bi trebao da dođe i Deleze, što je kolega pomenuo, sa svojim magacinskim prostorima. Pa radi se o velikom broju ljudi. Zaista je jedan veliki projekat. Malo je, ne znam kako da se izrazim, ali dosta ovako je opasno te takve iznositi. Da, sada pričati pred... Pa da, ali zaista radi se o nekoliko hiljada ljudi koji bi trebali, zaista o 55 hektara zemljišta. I sad bih rekao o toj četvrtoj industrijskoj zoni budućoj. Da, otvaranje četvrte industrijske zone. Jeste, mi smo planove već uradili, pripremamo, radimo ubrzano, rade se projekti infrastrukture. Kažem, austrijska kompanija, IMAX, inače to je bivša Karera, vlasnih naočara, proizvođač naočara Karera, koji su prodali taj deo svoje proizvodnje i sada se bave nekretninama. Oni planiraju, znači, tu da otvore tu industrijsku zonu. Oni su na putu Beograd-Novi Sad, pored autoputa, između Batajničkog aerodroma i autoputa. Sljedeća površina koja je do njih, to je negde oko 95-100 hektara opštinskog zemljišta, znači, koje se tu nalazi isto, naslanj se na njih, i posle toga prema Staroj Pazovi, stvari od Beograda prema Novom Sadu, je Delta Agrar koja isto ima 100 hektara svog zemljišta. Mi smo zajedno, znači, napravili planove opština i ove dve velike kompanije da infrastrukturu radimo zajedno da bi otvorili tu industrijsku zonu. Naime, to se nalazi između dve petlje kod Stare Pazove i kod Novih Banovaca, uz autoput sam, znači koridor 10, zato i smatramo da je to veoma značajna i da će biti veoma perspektivna industrijska zona, zato što pre svega nalazi se na granici sa Beogradom, a znamo da su daleko veće obaveze u glavnom gradu nego u Staroj Pazovi. I
da bi gledalci to bolje razumeli, to je da je sada veliki servis Volvo, onaj koji je izgrađen, eto on je najbliži granici sa Beogradom, veliki ili Batajnicom. Tako da očekujemo tu dolazak velikih zaista kompanija i nadamo se da će to veoma poboljšati to po pitanju zapošljavanja građana i što je veoma važno, što je jedan od najvažnijih segmenata uopšte za budućnost da ljude zaposlimo, jer svedoci smo svih tih razgovora sa građanima i bilo kakvog kontakta. Pretpostavljam da građani od vas isto traže uglavnom posao. Pa uglavnom svi su bez posla ili oni koji imaju nisu zadovoljni, ali kažem, uspemo, ja uspećemo, zato što već kažem, radi se projekti. Projekti infrastrukture, znači u tom delu, mislim da tu već imamo mi određene pregovore sa dosta nekih tih kompanija evropskih, ali i domaćih, ali ne bi da govorimo o tome, pošto prosto nije njihova imena, oni ne žele da se tako provlače kroz medije i javnosti. Kako gospodin Veličković kaže, opština nije zavod za zapošljavanje i od vas često traže posao, ali ljudi ne shvataju da vi zapravo to nije u vašoj moći, vi možete da ih saslušate, ali... Posao možemo da im obezbedimo tako što ćemo stvoriti uslove da se otvaraju nova radna mesta, tako što ćemo pospešiti razvoj malih srednjih preduzeća. Druge nema. U lokalnoj samoupravi više posla nema. I evo, moji sugrađani koji me gledaju, čim zbog posla u opštini, nemoj da ne dolaze. Da. Evo, kod vas je bila firma Linea Milanović, baš kada smo mi posetili vašu opštinu i to je jedna lepa vest. Biće i tu nekog zapošljavanja, tako, neke novi... Da, Linea Milanović je privatna kompanija koja se bavi proizvodnjom nameštaja i to stilskog nameštaja i veoma je renomirana u svojoj branši. Oni sada imaju zaposlenih 80 radnika. Kupili su novu mašinu i potrebno je da naprave nastrešnicu za tu novu mašinu i naravno oni su došli u svoju opštinu da, kada ste vi baš bili na snimanju, došli su da traže mogućnost kako to, koju dozvolu da dobiju. I građevinsku dozvolu, naravno. Znate šta smo mogli da im kažemo? Da nismo u mogućnosti da im damo dozvolu. A inače, radi se o kompaniji koja je kupila zemljište, kompletnu infrastrukturu o kojoj kolega priča, sami doveli, zaposlili toliko ljudi i sada opština, odnosno grad, kaže ne može da im se da dozvola da urade taj pomoćni objekat, zato što nije tu predviđeno to. Eto, dakle, to su neke zaista... I to opet ide priča vraćanje ingerencije. To je zaista za mene nerazumljivo, a treba još da zaposli 8 radnika na toj mašini. 8 radnika na toj mašini. Čovjek kupio svojim sredstvima, nije kredit podigao, nije mu niko pomogao i za mene je to neshvatljivo. I kad sam primio gospodina Dragana Milanovića, ja sam mu rekao da ću se ja zajedno sa njim boriti da on dobije dozvolu i dobit će on dozvolu. Jer moj je stav da kao predsjednik gradske opštine imam ingerencije svuda. Nema. Ne prihvatam to da predsjednik opštine, gradske opštine Rakovica, nije nadležan za određene stvari. Na mojoj teritoriji, odnosno na teritoriji opštine Rakovica, čim sam ja sada predsjednik, ja sam nadležan za sve. Dakle, i to ne prihvatam da nisam. Ja hoću svojim građanima da pomognem. Ja hoću da se borim za njihova prava. Hoću da, bez obzira da li naša opština imala nadležnost ili ne, ja hoću sa njima da idem na čelu tih građana, da idem, ako treba, grad, ministarstvo i tako dalje. I po tom pitanju već sam imao kontakt sa direktorom jedine fabrike koja nije prodata u kompaniji 21. maj, to je FMM, fabrika malolitražnih motora. Gospodin Stanković, koji se lavovski bori i sada ima 30 zaposlenih, proizvodi, radi i tako dalje, i on kaže, pa šta ja sada da radim? Evo, znam da nemate nadležnost, ali ja nemam gde da se obratim. Naravno, ja sam zvao agenciju za privatizaciju, zvao sam gospodina Sarića i rekao sam mu, ja sam taj i taj. Ako mi kažete da nisam nadležan, ja vama sad kažem da jesam nadležan. I molim vas, hoćemo da znamo kako je moguće da se vrši privatizacija FMM-a, 21. maja fabrike FMM, da ne zna direktor kompanije, odnosno direktor fabrike, i da ne zna predsjednik opštine. Pa sudbina tih zaposlenih, a oni su svi iz Rakovice, zavisi od toga. Dosta nam je više kupovine fabrika zbog građevinskog zemljišta, da bi se nešto gradilo. Dakle, to je problem koji imamo, ponovo se vraćam na nadležnosti.
Tako je. Vi ste juče imali sastanak sa privrednicima, je li tako? I šta su vam oni to prilikom rekli, šta ste vi njima rekli i do kakvog ste došli zaključka na kraju, pa će li biti nekog pomoć? Oni imaju potrebe za razvoj, za razvojem svojih preduzeća i svojih malih preduzeća, i to su raznorodna preduzeća. Ja sam im rekao za naš plan, pokazao sam im plan detaljne regulacije kakav mi planiramo da bude. Optimistički reagujemo i oni i mi, u smislu da će to biti do marta meseca sledeće godine. I oni su, naravno, ja sam ih pozvao da konkurišu za te lokacije gde će moći da rezervišu, i prednost će imati kompanije, odnosno mala i srednja preduzeća koje već posluju na teritoriji Rakovice, dakle oni će imati prednost, a naravno kada prestane potreba za takvim kompanijama, odnosno malim i srednjim preduzećima koji su iz Rakovice, onda ćemo pozvati investitore sa strane, prezentovati im naše mogućnosti, naše planove i tako dalje, jer to je opština sa oko 150.000 stanovnika. To je ogroman potencijal, ali problem nezaposlenosti. Izvinjam se, samo nisam završio. Predstavnici udruženja privrednika Rakovice su veoma pozitivno, moram da vam kažem, i vašim gledalcima, i to mi je veoma drago. Složili smo se, pozitivno su reagovali na novu vlast u Rakovici, na napore koje mi činimo. Oni su prepoznali te napore i ja im se zahvaljujem zbog toga, i evo i sada pozivam da zajednički samo možemo da pomognemo jedni drugima. Da će prepoznali i građani, jer ja sam pričala sa građanima u holu, vi niste bili tu, i kažu da su prezadovoljni, kažu da ste pravi čovjek na pravo mjesto i u pravo vrijeme. Kako vi reagujete? Ako nije to nešto montirano. Ne, nije. Tako su mi rekli i mladi, znači od mladih do penzionera. To mi je drago, voleo bih da vidim to. Evo, dakle, rekli ste mi da je otvorena agencija, to je Kancelarija za brze odgovore, to je jedno od predizbornih obećanja, i polako, ali sigurno u svim gradovima se otvara, i u Staroj Pazovi postoji. Pa i kako radi? To je zaista potrebno, ali pa dobro, polako, što kaže, ono uzima zalet, s obzirom da nemamo tu nekog iskustva, ali znamo šta hoćemo. Ta kancelarija i ti ljudi koji rade treba da služe da građani, da investitori, da svi oni koji dođu dobiju svoj odgovor na vreme i dobiju tačno precizirane rokove. Zaista, danas kad se razgovara sa investitorima, pogotovo ovih iz inostranstva koji sad u susreću, da kažem, počeli su zaista ovom promjenom vlasti da se ponovo pojavljuju u našim opštinama, ali zaista očekuju precizne odgovore kada će šta da se, do koje situacije dođu, kada će da dođu do projektne dokumentacije, kada će dođu do lokacijske dozvole, kada do građevinske, kakva je infrastruktura, šta od svega toga postoji, da bi mogli donositi svoje odluke. I to je u roku od koliko, od 60 ili 90 dana dobio odgovor? Pa, mislim, kod nas dobio odgovore jako brzo, ali u principu, ako se radi da treba da grade ovim industrijskim zonama, gde već postoji sve rešeno, mogu za 30 do 60 dana dobiju sve dozvole. Jer imamo određene parcele u te tri industrijske zone, imamo nekoliko parcela koje još uvijek su slobodne. Neke su već prodate sad ovih dana. Jedna francuska fabrika koja će proizvoditi autodelove za Citroen, Peugeot i Renault je kupila sada tu parcelu od 3 hektara i oni će da grade, i sa njima smo imali konkretne dogovore, nismo mašili ništa ni u 5 dana. Tako da veoma su zadovoljni i mislim da ako tako nastavimo, da će to jako dobro da funkcioniše. Mogu da kažem da i 2. i 3. sada novembra imamo regionalni sajam privrede u Novoj Pazovi, da je 70 izlagača sa teritorije Srema, ima čak i stranih iz Mađarske i Hrvatske. I eto, tako kažete. Tamo da razmene iskustva i možda da bude neki... Pa naravno, da, kao i uvek. Nikada se ne zna svaka situacija, svaka takva prilika može dovesti se neku novu situaciju. Stara Pazova je poznata po problemu kanalizacije, dakle, koji nikako nije mogao da se reši prethodnih godina. Da li je konačno rešen i šta se dogodilo sa onim čuvenim bazenom gde je prethodna, dakle, vlast uložila koliko, 3 miliona evra, ali nešto tako? Jesu, tako, da. Kao problem sa kanalizacijom nije rešen, zaista to je jedan problem koji je i regionalni, ali Inđija. To je baš ironija, kanalizacija nije rešena, sa druge strane se ulaže u bazen 3 miliona evra. Pa o tome smo pričali u kampanji, da je to potpuno pogrešno.
Inđija i Stara Pazova, to je regionalni kolektor koji je između Stare i Nove Pazove u dužini od 4 km potpuno se raspao. To je investicija zaista ozbiljna, radi se o nekih, mi smo pravili neke procene, 4-5 miliona evra da bi to bilo sanirano. Moramo da napravimo planove, napravimo projekte da vidimo gde ćemo ta sredstva da nađemo da bi to u narednom periodu rešili. Imali smo i neke manje probleme u Novim Banovcima koje smo rešavali isto na kanalizaciji i naravno nastavljena je izgradnja kanalizacije, što je veoma značajno, znači za građane, jer opština Stara Pazova je negde oko 40%, možda i do 50%, ima izgrađenu kanalizaciju. Nastavili smo da sa izgradnjom kanalizacije i uopšte nastavili smo sa razvojem te infrastrukture. Stara Pazova kao opština je veliki broj građana je došao ovim ratnim dešavanjima, negde oko 20.000 pa i do 30.000 se ljudi doselilo u mesta Stara Pazove, opština je Stara Pazova, tako da po rubovima naselja oni su gradili svoje kuće, pa infrastruktura naravno to nije pratila, pogotovo je to slučaj u Novim Starim Banovcima gde zaista su se više struko povećala ta mesta, infrastruktura to nije pratila i sada su tu i nastali neki veliki problemi. Mi smo napravili planove i ovom prilikom hoću da obećam građanima da zaista kompletno u svim delovima naselja ćemo rešiti u narednom periodu infrastrukturu i već nešto radimo na tome, neke smo ulice asfaltirali. Jeste, neke ulice smo već počeli da radimo, malo nas je sada zaustavila zima, malo proces oko javnih nabavki, procedura sama, tako da na proleće nastavljamo. Zanimljivo što se tiče tih investicija reći da smo juče otvorili tendersku dokumentaciju za izgradnju vrtića u Novim Banovcima. Radi se o vrtiću od 850 do 900 kvadrata za 240 dece. Znate kako, Pazova je nekako podeljena na tri sredine. Nova Pazova, Stara Pazova i Banovci. Banovcima to je 5 mesnih zajednica otprilike pripada, tu je nekako bilo zapostavljeno s tim predškolskim ustanovama i došli smo u situaciju sada prvim ovim jesenjim danima da negde oko 200 dece je ostalo koje nisu mogli se upišu u vrtić gde oba roditelja su zaposlena, znate, to je kriterijum. A zamislite koliko je onih koji je jedan roditelj zaposlen i onih koji ne rade, a žele bi. I mi smo se vrlo brzo odlučili zaista na izgradnju tog vrtića i evo sada već ovih dana će biti potpisan ugovor sa izvođačem i nadam se da do proleća će biti taj vrtić završen. Radi se o montažnom objektu, o brzoj gradnji, rokovi su 60 dana, tako da mogu da obećam da će to biti jako brzo završeno. Isto tako gradimo kapele na tri seoska groblja, Belegiš, Surduk i Krnješevci. U Surduku je završena, u Belegišu izgradnji. Projektnu dokumentaciju radimo za naselje Krnješevce, pošto u 21. veku da jednog seoskog groblja nema kapelu, više zaista nema smisla. I tako puno stvari. Te greške polako, ali sigurno, ali vidim, pokreće se Stara Pazova kao i Rakovica, ali ono što smo ostali dužni da pomenemo i gradsko jezero u Resniku, dakle izgradnja sportsko-rekreativnog centra. Kako će izgledati kada se završi sve? Hoće to biti stvarno nova adaptacija, kao što pričaju? Dozvolite mi samo da se prvo osvrnem na komunalne probleme koje je pomenuo moj uvaženi kolega i zaista se divim, ali to su te nadležnosti. Vidite, kad imate volju, imate odgovornost političku i onda možete i da nešto uradite. Možete zamisliti da, recimo, u opštini Rakovica mi da imamo para, ne možemo da asfaltiramo ni jedan put. Možemo samo nekategorisani put da asfaltiramo. A mnogo je puteva neasfaltiranih. Dakle, sve naselje Sunčani Breg je jedno novo naselje. Pazite, Demokratska stranka je 15 godina vlasti u Rakovici. Oni su omogućili da se stvori to naselje. Oni kažu sada je to nelegalno naselje. Ali su dozvolili da se ono stvori, da nikne. Da. Tu ima preko 800 kuća. Znate, to je jedno novo naselje. Oni nemaju put, nemaju vodu, nemaju kanalizaciju. Dakle, to je ogroman problem. I mi smo pokrenuli kao opština, naravno mi možemo samo da molimo grad da nam pomogne, da nas sasluša i da te naše molbe, ako je moguće, prihvati. Jedna od molbi koja jeste prihvaćena, bar to mi je rekao direktor, lično direktor Beogradskog vodovoda i kanalizacije, gospodin Cvijo Babić, rekao je da će uraditi kanalizaciju za naselje Sunčani Breg. Odnosno, izvinjam se, projektnu dokumentaciju, projekat za kanalizaciju Sunčani Breg. Ja sam tražio da se uradi projekat kanalizacije i za naselje Ljubiša i Lenković, to je takođe jedno ogromno, to je Rakovička Kaluđerica. Ogromno naselje, preko 500 kuća domaćinstava, dakle tamo živi
preko 2000 ljudi, nemaju kanalizaciju, nemaju vodu, sami se snalaze i u tom delu, dakle, Ljubiša Jelenković ne može da se uradi čak ni projekat zato što ne postoje planovi. Znate, ne postoji plan, niti detaljne regulacije, ni urbanizam, nikakvi planovi ne postoji, zbog toga ne može da se uradi projekat. To su, dakle, i to je moja poruka, dakle, vašim gledaocima, da imamo problema sa kanalizacijom, izradom kanalizacije koju smo obećali, i u Sunčanom Bregu, Miljakovcu 3, i tamo ćemo uraditi bar projekat, a vidjet ćemo, nada se, za do kraja ovog mandata uraditi i kanalizaciju, ali Ljubiša Jelenković ne možemo ni projekat da radimo zato što nije urađen plan. I sada dolazimo do... Da se vratimo na jezero, da je vrlo atraktivna priča za turizam Rakovice. Uopšte za Beograd značajan projekat. Mislim da jeste. Mi u Rakovici polažemo velike nade u ovaj naš projekat. Radili smo i studiju izvodljivosti, isplativosti i tako dalje, i svi pokazatelji govore da naš projekat je dobar projekat. Da je to tačno, imamo pozive iz inostranstva, iz Kine dolaze, Japana, Austrije, Švajcarske i tako dalje dolaze, jer smo to postavili na ovaj sajt naše opštine. To jest, nije sajt, tek sada radimo sajt, to je na Facebook, do sada je bio Facebook opštine. Opština nije imala sajt, mi sada radimo sajt. Dakle, dolaze investitori i već se interesuju. Zašto je ovo važno? Mi imamo jezero u Resniku koje je 1,2 km dugačko, široko preko 120 metara i duboko oko 18 metara. Radili smo analizu vode, one visoke B kategorije. Da vaši gledalci to bolje razumiju, to je, kvalitet vode je bolji nego sada na Adi Ciganliji. I naš je plan da 200 hektara u tom delu oko jezera izmenimo namenu zelene površine u sportsko-rekreativnu zonu, da dovedemo investitori i da imamo jednu novu Adu Ciganliju. Da bi to sve uradili paralelno, dakle, sa izmenom tog projekta koji je prihvaćen od strane grada i rekli su da će to ići paralelno zajedno sa izmenom plana detaljne regulacije koridora, mi smo u pregovorima sa Direkcijom za gradsko građevinsko zemljište da izradi put do jezera. Nadamo se da ćemo to uraditi i nakon toga sledi nam da zaposlimo naše Rakovčane. Mi inače imamo, i ponosan sam na potencijale turističke koje imamo. Imamo Košutnjak, prelepa šuma. Imamo Košutnjak, reku Topčiderku koja je prelepa takođe. Imamo manastir Rakovicu. Imamo jezero i avalu nadomak jezera. Dakle, mislimo da to može da bude jedna dobra celina i da donese dosta prihoda i opštini i građani. Jezera se neće narušiti. Neće se narušiti. Da vas pitam, će dalje neće se narušiti. Lepo. Da, vi ste imali prilike da vidite. Ono će biti lepše nego što je bilo. Siguran sam i doći ćete da vidite. I ono što je najvažnije, građani će dobiti mnogo. I tu će biti stecište ne samo Rakovčana, nego čitavog Beograda. Dolazit će da posete naše jezero, kupalište, sportske terene, da se rekreiraju i tako dalje. Evo, kod kolege je otvorena kancelarija za brze odgovore, a kod vas postoji kancelarija za lokalni ekonomski razvoj, koja stvarno izgleda sjajno i mi smo bili... Vidite, kancelarija za brze odgovore je deo našeg obećanja predizbornog, ali zašto mi ne možemo kao moj uvaženi kolega da otvorimo kancelariju za brze odgovore? Zato što nemamo sve nadležnosti. Mi moramo deo... Dakle, ključne stvari, moramo da naše investitore i naše graditelje i tako dalje, moramo da pošaljemo u grad za urbanizam, za lokacijske dozvole i tako dalje, pa tek onda da dođu kod nas. Dakle, ali ono što možete je kancelarija za lokalni razvoj. A ono što možemo, to je kancelarija za lokalni... Šta će imati investitori od toga, a šta građani, dakle, da kažem ukratko? Pa evo, dakle, kancelarija za lokalni ekonomski razvoj treba da pokrije to, odmah da kažem građani da ne misle da je sada tu otvoren, da se zaposle novi ljudi i tako dalje. Ne, iz postojeće rezerve. Ali kroz investicije nove i... Da, da, ali tu će biti samo troje ljudi zaposleno koje će pratiti mogućnosti, razvojne mogućnosti naše Rakovice sa ovim potencijalima o kojima sam govorio, i tu će biti ljudi koji poznaju svetske jezike, koji će marketinški obraditi sve ove naše potencijale, predstaviti u zemlji i inostranstvu, tako da kada nam planovi budu gotovi, da ne bude, evo sad, imamo planove, nemamo investitore.
Pa vi ćete u narednih 6 mjeseci tako već napraviti bazu potencijalnih tako investitora. Tako je, kancelarija već radi, vi ste imali prilike da vidite i zaista to je grupa, odnosno ljudi, devojke su profesionalci koji poznaju nekoliko svjetskih jezika, koji se razumeju u urbanizam i u naše potencijale, tako da kancelarija za lokalni ekonomski razvoj mislim da će opravdati svoju namenu, a građani Rakovice će dobiti nova radna mjesta. To je suština svega ovoga što radimo. Osim novih radnih mjesta, naravno, moramo da obezbedimo građanima da nemaju komunalne probleme. Dakle, Rakovica bez komunalnih problema. A to možemo iz budžeta. Koliki daje budžet, on je dovoljan da Rakovica ne bude sa komunalnim problemima. Evo danas smo, posle poziva građana od pre par dana, uklonili 40 tona šuta i smeća iz naselja Vidikovac. Da, to je dakle, ako se odgovorno odnosite prema problemima građana, imate mogućnosti da pomognete. Idemo još jednom na reklame i onda privodimo kraju emisiju. Ratan dizajn, za dom po vašoj meri. Nameštaj od ratana i punog trešnjinog drveta. Kvalitet, udobnost. Jednostavan, glamurozan. Topli dom, poslovni ambijent. Hoteli, restorani. Ambiental Ratan dizajn. 20 godina poverenja, udobnosti i prirode. Nova generacija bioskopa. Tri sale. Savršena projekcija. Digitalni surround zvuk, luksuzne fotelje, klima uređaj, vrhunski interijer, Roda Cineplex, promenite ugao gledanja. Svjetskih čuda. Šest je kontinenata. Peti olimpijskih krugova. Četiri su strane sveta. Tri su dimenzije. Dva su pola. Samo je jedan Radio Fokus. Uspeti može svako. Lepota, snaga, zdravlje. Sve to vas čeka u Sportskoj akademiji Kočević. Najopremljenija teretana, stručni saveti, profesionalni treneri, spa centar, Les Mills programi. Na tri lokacije, Zemun, Hala Pionir i Banjica. Postanite naš član i uverite se u naše kvalitete. Čekamo vas, vaša Akademija Kočević. Golden Road.
gospodine Radinoviću, da vas pitam za poljoprivredu. Jedno od predizbornih obećanja takođe važnih je bilo i pokretanje, dakle, poljoprivrede. Vi sami živite na selu i kako sada žive poljoprivrednici? Se osjeća kod njih boljitak? Vi ste čak i u opštini zaposlili tako ljude koji će od sada informisati poljoprivredne proizvođače o svim povoljnim kreditima. Pazova je sredina zaista da ima dosta ljudi, veliki broj da se bavi poljoprivredom. I kao što ste rekli, ja živim na selu, odnosno u Belegišu, gde se zaista ljudi u velikom broju bave poljoprivredom i potpuno poznajem te probleme. Ovo je teška godina, bez obzira na sve napore, zaista ova suša je mnogo učila, mnogo nanela problema poljoprivrednicima i jako teška jedna sezona. Mi smo otvorili odeljenje za poljoprivrednu, znači koje nije postalo do sada u opštini, pre svega iz razloga da informišemo, pomognemo u razvoju malih, srednjih poljoprivrednih gazdinstva. Oni koji su veliki, pogotovo u prethodnom periodu, oni su bili miljenici prethodnog režima, zato su i postali veliki, zato su i postali ogromni, zato što su sve one fondove koje su pokrajina ili republika imala, oni su to pokupili u ogromnim količinama para. A ovi mali proizvođači nisu bili ni informisani kako jeste, ovi mali nisu uopšte bili nikad ni informisani, niti su znali, niti su bili u situaciji da konkurišu, da dobiju ta sredstva ili na bilo koji drugi način. Mi smo zaista sada otvorili to odeljenje za poljoprivredu koje sada tek treba da se faktički formira, pa će preko mesnih zajednica da bude u situaciji da sve ono što bude se dešavalo sada, da ćemo već imati da je republička vlada i pokrajinska i mi kao lokalna uprava moramo zbog ove suše da pomognemo. Imamo jedan plan da ćemo da određena sredstva obezbedimo, da će lokalna uprava sredstvima da obezbedimo određene kredite kod banaka, a lokalna uprava će sredstvima da pokrije te kamate da bi faktički poljoprivrednicima ispali beskamatni ti krediti i u saradnji sa republičkim ministarstvom i da kažem da ministar Goran Knežević treba da nas poseti ovih dana. Da, imate dobru saradnju sa ministrom Knežević. Pa naravno, da imamo dobru. Pre svega, on je isto iz Vojvodine. Što lokalne samuprave nema. A i poznaje isto sigurno jako dobro tu situaciju, jer proveo svoj život. Pa i državni sekretar je isto iz Vojvodine. Pa i državni sekretar iz Vojvodine iz komšinske opštine. Gospodin Danilo Golubović. Da, i pokrajinski sekretar je iz Inđije. Tako da poljoprivredima ćemo se nadati, ali nešto tako ići lako. Mi smo i neke projekte izvukli tamo negde iz arhive, pronašli za navodnjavanje. Ova situacija oko ove suše nas je sada zaista onako lupila po glavi, dobro da moramo da razmišljamo o tom pravcu. Postoji ogromna po celom Sremu kanalska mreža, pogotovo na teritoriji opštine Stara Pazova zaista, koja pokriva više desetina hiljada hektara. Međutim, u letnjem periodu, kad su ovako sušne godine, ti kanali ostanu bez vode. I sada jedan projekat koji je rađen negde 80. godina, mi smo pronašli u Vojvodini vodama i u našim arhivima naše opštine, gde smo pokušamo da ga osvežimo, renoviramo. To je u stvari ubacivanje vode iz Dunava u tu kanalsku mrežu. Tako da nadam se da ćemo srediti tu projektnu dokumentaciju i pokušati da konkurišemo i sa ministrom razgovarati po tom pitanju, jer to je zaista značajno za celu regiju, a ne samo za našu opštinu, i to je jedan regionalni projekat koji bi mogao da zaista pomogne poljoprivrednicama pored ovih stvari za koje sam već rekao. Evo, za kraj, za vas imam jedno iznenađenje. Vi ne znate gde sam ja još bila kad sam bila u Rakovici, pa evo da pogledam o čemu se radi. Rekord je jedan od najuspešnijih i najtrofejnijih klubova na ovim prostorima. Džudisti Rekorda često su se sa domaćih i međunarodnih takmičenja vraćali sa velikim brojem medalja. Samo u proteklom periodu takmičari ovog kluba osvojili su 3 zlatne medalje. Opština će učiniti sve da vam pomogne da dalje razvijate klub, momcima da imaju bolje uslove za treninge. Siguran sam, pošto je olimpijski sport judo klub, odnosno judo je olimpijski sport, ja sam siguran da ćemo imati i medalje sa olimpijade. Na prvenstvu države za mlađe seniore do 23 godine, održanom u septembru u Zrenjaninu, zlatna odličja pripala su i Guru Ćosiću, Iliji Ciganoviću i Stefanu Jurišiću. Posebno zapažen rezultat osvojio je Aleksandar Kukolj, koji je na svetskom kupu u Rimu, koji se boduje za olimpijske igre, osvojio bronzanu medalju. Dakle, pogledali smo, posetili smo Iliju Ciganovića, džudistu judo kluba Rekord iz Rakovice. To je najtrofejniji, je li tako, judo klub? Jeste, iznenadili ste me, nisam očekivao, ali dobro. Dakle, sport
i obrazovanje mislim da treba da budu prioritet u ovoj državi, dakle od malih nogu, pre svega školski sport i obrazovanje, i tako stvaramo zdravu naciju. To je nešto čime se ja rukovodim. Predsednik judo kluba Rekord Rakovica je bio kod mene. Imamo prilike da se zaista družimo. A zašto? Povod je njihovi izvanredni rezultati sportski. Tada u tim razgovorima rekao mi da osim problema sa finansiranjem, sa prostornim problemima koje imaju i tako dalje, mnogo je problema, rekao je da ima dvojicu džudista koji su vrhunski, ali da imaju problema, porodice su im daleko, neki nemaju porodice i tako dalje. Ja sam rekao, ajde Srećko, finansiraj ti jednog, ja ću jednog. Da, sjajno. I tako od svoje plate, eto, to je, mada ne treba s time hvaliti. Ne, znam da je vam neprijatno tome da pričate, ali to je stvarno lepo, ove gesti. Ali gde god možemo, treba da pomognemo jedni drugima. I ta solidarnost, mislim da nam u ovom trenutku veoma je preko potrebna i neophodna, i ja pozivam sve da se udružimo, da vidimo šta možemo da uradimo za svoje građane, da malo te ostrašćenosti političke i svih drugih vrsta ostavimo po strani i da pokušamo da nešto zajednički uradimo. I to je neki moto u Rakovici, koji ne osvrćemo se mi šta su demokrate uradile za 15 godina, niti ja sa njima o tome razgovaram, ja razgovaram samo šta mi treba da uradimo i ne odstupamo od tog plana. Ne odstupamo od tog plana, kao ni od jezera. Danas sam sreo jednog, evo za kraj, hoću da to kažem gledocima, Duleta Bambija, ja ga znam, on kaže, svi pričate o tom jezeru, stalno pričate, nema od toga ništa, ali sad izgleda Miličko da si ti to baš rešio da dovedeš do kraja. I ja sam odgovoran pre svega pred sobom i pred građanima, ja mislim da ćemo to jezero oplasniti. Obećali smo u prilozima, obećali smo sada, vidjet ćemo nazad se, nemamo da, šta će da biti za još neki godinu dana. Hvala vam puno što ste bili moji gosti, ja vam želim sve najbolje u vašem radu, da se Rakovica još više pokrene, da Stara Pazova bude kao što je nekad bila, i vidimo se nekom drugom prilikom kada bude jezero gotovo, eto, pa da pričamo o tome malo. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili uz mene i ove srede, vidimo se sledeće srede u isto vreme, ostavite dalje uz program Televizije Svet Plus, slede vesti u pola 11. Prijetno večer.